Evo nas i u ovom drugom delu videa sađenja lukovica u lazanja stilu, znači u jednom slojevitom stilu u saksiji. Ukoliko želite da pogledate i još jedan video gde smo imali malo više lukovice, imali jednu veću saksiju, kliknite na link ispod ovog videa. A evo sada ću vam ja pokazati i ovu drugu kombinaciju, da kažem, biljaka. Šta je bitno da imate kada krenete u ovu avanturu? Dakle, izaberite neku saksiju koja je dovoljno duboka. Najbolje bi bilo da saksija bude i od terakote ili keramike, dakle da ne bude plastična, jer se prosto vlaga mnogo bolje održava i bolje je i za zimski i za letnji period da to ne bude plastika. Druga stvar je zemlja koju stavljate. Znači, bitno je da stavite neku kvalitetniju zemlju. Ja uzimam ekstra kompost i u ovu saksiju ću dodati i perlit. Ta zemlja treba da bude što vazdušastija, propusna, rastresita zemlja. Ovo je kompost koji vidite jako je rastresit i skoro i da nema ove neke grudvice. Ako ih ima, ja ih malo i razbijem. Da bi ona bila još rastresitija, ja ću dodati perlit. Perlit je jako lagan, vazdušast i mislim da će dobro doći lukovicama. Samo malo da prođem jabuku. Na dno stavit ću ovaj filter kesicu od čaja. Nemam dole drenažni sloj. Mislim da će ovo biti bolje i da je prosto i bolji način da učinite nekako zemlju rastresitijom. I negde na ovoj visini stavljamo prvi red lukovica, to je ovaj yellow komponet, lale koje će cvetati u aprilu, maju, a visinu će dostići od 50 cm, evo je lukovica. I ovaj našiljeni deo ide na gore, znači ovako ih stavljam u zemlju. Imam ih 5, ali vidite ovde kako je malo, međutim ovo je vrh, ovo vidi se da je ovaj donji deo. Kad ne znate, ukoliko se desi da slučajno ne možete da shvatite koji deo ide na gore, bolje je da ostavite i ovako na stranu, jer će lukovica kada pusti izdanke, oni će sami pronaći put do gore. Prosto to je prirodno. A pošto imamo od juče i ove narcise, sad ja sam rekla da je to ovaj del na show, ali nisam baš 100% ni sigurno. Vrlo je moguće da imam ovde i neke od onih prethodnih, one kremkaste, koji ne znam sad kako se beše zovu. Stavit ću ih ovako, malo da pomešamo. Dakle, oni će cvetati u aprilu. Dakle, moguće da će malo ranije da izađu od ovih lala, ali visina im je tu slično 40 cm, lale su 50, dobro, malo će biti niža od lala, ali to ne smeta. I to će biti prvi sloj u ovoj našoj lazanji. I onda dodajemo opet sloj zemlje. Ono što je odlično u ovom načinu sadnje je da sve te lukovice, dakle, pronađu put do površine. Dakle, nemojte da se plašite da će da se sudare jedna od drugu, iako su raspoređene tako jedne ispod drugih, one ako i udare u jednu, opet će da skrenu i da izađu do površine. Tako da je super i odlično, fenomenalna je stvar koliko možete lukovice da stavite u jednu saksiju i koliko možete da produžite period cvetanja. Znači, sa ovom jednom saksijom ja ću imati i sada cveće, jer ću u onom prvom delu da posadim ovu biljku, to jest u ovom gornjem sloju. A kada ona bude završila svoj posao, taman će negde, možda ću imati jedan mali period u duše bez cveća, ali u martu će onda da izađe ovaj prvi sloj od ozgo. I već sam vam rekla, to je lala concerto koja cveta u martu, dakle rana lala. Isto ima ovako malo manje lukovice.
I ona otprilike 30 cm raste u visinu. Ću još malo dodati ovde zemlje. Jer nju i treba da sadite negde na 10 cm od vrha. S tim što opet neću puniti ovu saksiju do samog vrha, uvek treba ostaviti jedno 2 cm i za ostaviti jedno 2 cm od ozgo da imate mesta i da zalivate umeđu vremenu. I možete da ih ređete još bliže. Znači ja sad imam još lukovice, ja bih ih stavljala ovako na samo 2 cm, možda i 1 cm. Ali sad s obzirom da mi je ostalo ovih 5, malo ću da ih rasporedim. Opet možda je bolje da imamo ovako u krug, pa eventualno neku prazninu mogu da posadim, ne znam, neki bršljen ili nešto što može da pada iz te saksije i na taj način da dopunim ukoliko postoji neka praznina u saksiji. Sada nastavljam, znači opet da dodajem zemlju. I da iskoristim i ove biljke koje su mi ostale. Još mi treba malo zemlje. Ali u ovaj gornji deo, evo sada malo ukrasam. Malo ću da skinem ovo, malo mi je, duže vreme mi je stajalo na terasi, što sam razmišljala gde da ih stavim. Malo da ih sredimo. Da ćemo da stignemo, pogledajte kako je lepa ova kombinacija. Dan i noć, čini mi se da se zove peach. Eto, srećna sam što sam i njima našla konačno mesto. I u ovom novembru malo da uživamo isto još u cveću, koliko nam je još ostalo do zime. A također se radujem što ćemo u proleće imati i potpuno novi izgled ove saksije. Sad, svakako ova zemlja malo slegne kasnije, ja ću sad zaliti. Što se tiče održavanja ovih lukovica i smještanja sad saksije, naravno ova će saksija biti sad, pošto postoji u njoj biljka, ona će biti ovdje na terasi, na suncu. Ja ću voditi računa da ukoliko bude bilo nekih malo većih padavina da ipak malo zaštitim, jer lukovicama baš ne bi prijalo da plivaju u vodi i to je isto poenta i tokom zime. Znači ukoliko ostavljate na polju, gledajte da zaštitite svoje lukovice ukoliko imate velike padavine. Znači onda stavite na saksiju ili neki pokrivač, neku tablu, šta god nađete pod plastike i na taj način da sprečite da ulazi ta kiša unutra. A ukoliko možete, bilo bi dobro da je smestite ispod neke nadstrešnice i opet da se setite s vremena na vrijeme da proverite da li je dovoljno vlažna zemlja, jer ne bi valjalo ni da se potpuno osuše, one bi morale da imaju isto i vlagu nekakvu. Što se tiče prihrane, ja ću dodavati prihranu tek u proleće i to će biti neka prihrana za cvetnice. Dakle, lukovice isto možete da sadite u saksije u oktobru, počeo je novembar, već ste zakasnili, ali novembar je isto odličan za sađenje lukovica u saksije. A što se tiče bašti i dvorišta, sada je otprilike pravo vreme, možemo još malo da sačekamo da zahladi
i otprilike od polovine novembra možemo da posadimo i lale u baštu. A što se tiče narcisa, njega ste već mogli da sadite. Nas taj posao tek čeka i verovatno ćemo i to da obeležimo. Pokazat ću vam koje to narcise imam, koje sam sačuvala od prethodnih godina što sam kupovala. A ukoliko želite da vidite kako smo sadili samo lukovice u jednu veliku saksiju, kliknite na link ispod ovog videa i ja vas pozdravljam, želim vam srećno sađenje lukovica, uživajte u tome i radujte se proleću. Vidimo se ponovo uskoro. Ćao!